Moja glavna junakinja se zove Irina, veoma uspešna balerina ruskog porekla koja živi u starom delu Beograda, na Dorćolu. Njena tajna je neumorno i kao breme putovala kroz vreme i živote njenih predaka. Kao jako uticajna osoba u njenom životu, Irinin deda je bio strastveni ribar na delti reke Volge, dok je otac provodio svoju mladost kao mašinista na brodu Sovjetskog saveza. Otac je, pokušavajući da pronađe bolji život, skočio sa broda prvom prilikom i izronio na ratnom ostrvu kod Beograda. Oženio se kćerkom pekara Makedonca sa kojom je dobio divnu devojčicu, Irinu. Međutim, neprekidno je delovao nekako tmurno, nespokojno. Prilikom bekstva sa sovjetskog broda u oblačnoj maglovitoj noći, Irinin otac je, spašavajući živu glavu, ostavio sakrivanu torbu. Ta torba, koja je otplovila u nepoznatom pravcu, čuvala je veliku misteriju porodice i danonoćno morila Irininog oca. Godinama je pokušavao da pronađe tu njegovoj duši nesnosnu tajnu, ali bezuspešno. Njegove setne, Irinine dokučive bore na već izmučenom i starom licu probudile su plamteću radoznalost u njenom mladom telu. Odlučio je da se upusti u obsesivno traganje za rešenjem. Čudno, čini mi se da piše Hotel 5 zvezdica. To je bio obližnji hotel koji je bio veoma sličan ovom hotelu. Andrijan je uzdahnuo i pogledao kroz prozor. Bio je veoma zbunjen ovim što se dešavalo. Odlučio je da ode do hotela 5 zvezdica. Kada je stigao, na pragu hotela je pisalo dobrodošli, a ispod toga manjim slovima Brans. Andrijan je odlučio da se vrati u hotel da se malo odmori. Sutradan u podne Andrijan je ponovo otišao do hotela. 5 zvezdica. Čudno je što na pragu piše Brans. Možda ovaj hotel pripada rođacima gospodina Bransa, pomislio je Andrijan. Nesigurno je ušao u hotel. Malo je razgledao jer ranije tu nije dolazio. Hotel je imao 4 zvezdice, iako se zvao 5 zvezdica. Kada je Rapir ušao u lopovsku riznicu, uzviknuo je: ovde ima prilično toga da se vidi. Ovo i nije mesto za patuljka poput mene. Bio je u pravu. Rapir je bio niskog rasta, čak i za patuljka. Odjednom je, pored svog ovog zlata, srebra, dijamanata i ostalih dragocenosti, ugledao otvorenu bočicu u kojoj je bio pergament velikog, zlatnog, lepog, ali neuhranjenog konja kome je falilo sedlo. Našao je i prašnjavu knjigu Braun Korica, koja je umesto hieroglifima napisana drevnim runama. Kada ju je podigao da istrese, stražar se probudio i napao na izgled slabašnog patuljka. Rapir je dokazao da je nadmoćan uzevši jedan vrlo lep mač bez fotrole, a zatim udario u stražarev štit i na čudo ga probio i ozbiljno mu povredio ruku. Pa se ovaj sam predao na milost ili nemilost. Priče u ovoj knjizi nastale su u okviru projekta multimedijalne radionice za pisanje detektivskih romana. Iako su pisci vrlo mladi, od 9 do 16 godina, neki zapravo deca, ono što je zajednička odlika njihovih priča je autentičnost i doživljenost. Njihove priče su pre svega zanimljive i dotiču sve žanrove: klasičan krimi stil, James Bondovsku akciju, epsku fantaziju, fantastiku, porodičnu sagu, autobiografiju, nušićevsku dramu. Čitalac ma kog uzrasta bio sigurno će biti privučen zanimljivim junacima koji se svaki na svoj način bore da povrate kontrolu nad svojim životima. Preporučujemo vam ovu knjigu za čitanje, a ako imate od 7 do 18 godina, pozivamo vas da se okušate kao pisci i da se pridružite blogu na Facebooku Najbolje kratka priča, gde ćemo objaviti konkurs za najbolje kratke priče i ilustracije koji će biti objavljene u sledećoj knjizi. A to možemo da zahvalimo Službenom glasniku koji nas je podržao u ovoj akciji i koji je shvatio vrednost ovakvog projekta. Situacija u srpskoj književnosti je takva da se nama stvari dešavaju nijotkuda, znate. Mislim, i naša odgovornost i naša sramota u najvećoj meri jeste što mi nismo znali da postoji ovakav projekat. I što ovaj projekat se podrazumeva kao i u pomenutom sekretarijatu i u nekakvim drugim državnim ustanovama kao nekakva kvota koja mora da se, ne znam, na ovaj način ispuni. Međutim, ako gledamo iz pozicija posledica
iz pozicija toga kakav je kvalitativni nivo književnosti srpske i uopšte evropske, ako ćemo da proširimo priču, budući da problemi nemaju granice. Mi u stvari vidimo da mi nemamo, niti možemo da naslutimo pisce, znači ovo govorim kao nekakav profesionalni čitač, kao književni kritičar ili šta god. Zato što u kontekstu obrazovanja koji smo mi malo stariji imali, koji nam je bio pružen, podrazumevalo se nekakve stvari. Od, ne znam, školskih lektira do, recimo, ne znam, periodike za mlade, omladinu, književnih listova ili ne znam nija šta čega sve ne. Danas toga više nema. Danas mi više ne možemo da unutar kulturološke, urbane, društvene ili svake druge priče stabilizujemo jedan smisao unutar koga može da se analogno nekakvim već podražajima iz društva stvori pisac. Tako da su ove stvari sjajne i u pogledu toga, u pogledu jedne metodologije razmišljanja o književnom tekstu, njegovog stvaranja, znači onoga sve što je Dragana radila, znači plasmana književnog teksta, znači jedne, ali zaista ovo ne govorim kao nekakav surovi matori starac koji kritikuje sve živo, ali detronizacije pisca. Znate, pisac koji je preživeo drugu polovinu 50. veka, govorim znači o instituciji pisca, u Srbiji je pisac koji je nekakav sveznadar, kao nekakav čarobnjak Merlin, nekakav čovjek koga će pitati sve zašto pada sneg u decembru ili zašto ne pada u januaru, on će na sve imati odgovor. Pisac je čovjek koji stvara tekst, jedini njegov identitet jeste tekst koji je stvorio. I on oživljava u čitanju, oživljava u nekakvom drugom čoveku kome je ta poruka na neki način poslata. I zbog toga je vrlo važno da se, recimo, u vašim godinama razmišlja o tome šta zaista knjiga jeste, kuda treba da ide. I to nije nikakvo ni podaštavanje knjige kao nekakvog sakralnog simbola, kao nekakvog sakralnog artefakta, nego upravo unošenje živosti u nju. Dinamičnost. Znači, biblioteka nije mesto gde se čuvaju knjige, biblioteka je mesto gde knjige žive, a žive kroz vas. Ova knjiga nije, to je ona večita dilema knjige za decu, da li su knjige za decu one koje pišu deca ili koje pišu matori za decu. Ovo je knjiga jedne odgovorne, zanimljive i nada se maštovite proze. Svega onoga što u našim životima i u našem društvu nema. Ja mogu da kažem da je meni lično izuzetno drago što sam večeras ovde i naravno izuzetno mi je drago što je Službeni glasnik odštampao ovo izdanje. Pročitala sam knjigu, mogu da kažem, u dahu i stvarno ono o čemu smo i danas razgovarali, to je da ovo nije samo knjiga za decu, odnosno ovo je i knjiga za decu. Zaista to je moj neki lični utisak kada je ova knjiga u pitanju. Što se tiče toga kako smo došli uopšte i kako smo se upoznali, zaista je to bilo potpuno slučajno. U Blicu se pojavio naslov Deca, pisci, traže izdavača. Došli smo do tog naslova u Blicu i onda smo se nas nekoliko u Službenom glasniku dogovorili, hajde da vidimo šta ti klinci rade i da li to nečemu vredi, i ako vredi, dajde ih podržimo da zaista učestvujemo u tome. Tako smo se upoznali sa Draganom i tako smo saznali da udruženje Licej, odnosno za projekat kompletan udruženja Licej koji je mnogo širi, da tako kažem, i neće se zaustaviti samo na ovom jednom izdanju, i ja mislim da je to važno onako spominjati zaista u ovo današnje vreme kad otprilike ni kod zubara ne možete da odete preko veze, a da ne govorimo o nekim drugim važnijim stvarima koje u životu ne možete da uradite bez veze, i mislim da je važno spominjati da su ova deca, ovi učenici zaista zahvaljujući kvalitetu bez ikakve veze prošli na uslovno rečeno nekom konkursu našem i da su dobili. Svi koji su zainteresovani mogu da se prijave na e-mail, znači dragana2243@gmail.com, tako da eto, otvoreni smo ponovo, bioskop ponovo rade, znači evo, zimski raspust i još jedna. I nikom nismo spalili pred toga. Da, a ovo Službeni glasnik je menadžer u kulturi u Srbiji, kako se dovijaju. Oni podvale ovako biblioteka mladi pisci. Tako da je to bilo u stvari ideja. Mi nismo znali baš da ćemo uspeti do kraja i kako ćemo uspeti, ali smo znali kuda smo krenuli i u stvari mi već objavljujemo novi konkurs
Ova je knjiga proistekla iz projekta. Nova knjiga će ipak biti konkurs najboljih priča i ilustracija. Otvoren je blog već, znači on se zove Najbolja kratka priča na Facebooku i svi radovi su dobrodošli.